Dame i gospodo narodni poslanici, danas opet imamo stari problem koji se neprekidno ponavlja. Četiri važna zakona moramo zajedno da razmatramo, a ovaj četvrti koji je najobimniji ja neću stići ni da pomenem danas. A najradije bi o njemu govorio jer iza njega direktno stoji predsednik vlade Ana Brnabić. A moram da idem redom, moram da idemo Žarka Ružića, pa nadalje. Branko Ružić. Stalno menjate imena, pa ne može čovjek da se nađe. Vidite, ovde se predlaže osnivanje jedne institucije koja nikom živom nije potrebna. Nacionalna, čuj, nacionalna. Pa niste ni vladu nazvali nacionalnom. Niste ministarstva nazvali, trebalo bi nacionalno ministarstvo za šišanje ovaca. Ništa još nemamo nazvano nacionalno, ali nacionalna akademija. Akademija za javnu upravu. A dali ste joj više ingerencija nego što ima Srpska akademija nauka i umetnosti. Kad se kaže nacionalna akademija, a ja se odmah setim nacionalne štedionice. To su bile dve prilično prevarantske institucije, s tim što je preko nacionalne štedionice ukraden veliki novac države Srbije. Ovde nije plan krađa novca, nego enormno širenje državne uprave. Jer državna uprava nam je i tako prebukirana. To vam govore i vaši prijatelji iz Evropske unije, nisam ja tu potreban da vas upozoravam. A vi je na ovaj način širite i niko živ ne zna koliko je širite. Ovo je rupa bez dna. Ako u ovo uđemo, to pa da smo u bezdan. A šta je problem naše uprave? Prebukiranost, rekoh već, nizak nivo stručnosti i male plate. I dok imamo ove minijaturne plate u državnoj upravi, osim nekih organa koji su iskočili svakoj kontroli, pa se gađaju platama, poput Narodne banke Jugoslavije, kontrole letenja, dovi razno raznih zaštitnika i tako dalje. Plate su bedne, uključujući i ministarske. Znate da neki tamo direktor kontrole leta ima 7 puta veću platu nego ministar. Rešite problem prvo tamo gde najviše boli. Rešite problem stručnosti i kompetentnosti. Kad su se dosmanlije, i socijalisti su gnječili mnogo državne činovnike i oni su uvek bili na minimalnim platama, pa ako bi baš neko imao privilegiju, dodavali su mu neki honorar sa strane i tako. A onda došle dosmanlije i zaposlile se one ulične bukače. Zašto su oni bili stručni? Za udaranje u šerpu. Kogod se istakao udaranjem u šerpu, dobio je državni posao. A da nema stručnosti. I sad prebukirali ste državu ogromnim brojem zaposlenih, a državna uprava nije u stanju da funkcioniše. Treba paralelno provesti proces uvođenja platnih razreda, da se zaštiti zvanje državnog činovnika. U svakoj civilizovanoj državi na svetu izražava se poštovanje zvanju državnog činovnika. A kod nas je državni činovnik zadnja rupa na svirali. Kad se pojavi državni činovnik, da je osnovana pretpostavka da on zna, da je kompetentan, da je sposoban, da je častan i da je nepodmitljiv. Ajde vi meni sad nađite u ukupnoj strukturi državne vlasti koliko imamo nepodmitljivih državnih činovnika. Nepodmitljivi su uglavnom oni od kojih ništa ne zavisi, koji se ni za šta ne pitaju. Pa čak i oni daju obećanja da će nekome završiti neki posao, traže pare unapred, pa ako se posao i završi mimo njega, to je njegov uspjeh. Ako se ne završi, probao sam sve, nije išlo. E to nam je stanje.
A vi hoćete to stanje da promenite nacionalnom akademijom. Da okupite Peru, Miku, Žiku i tako dalje, da oni drže predavanja. A kao državni činovnici da idu da slušaju. Pa će isti predavanja nešto naučiti. Neće naučiti ništa. Kao ja kad ovde slušam ministre u sali pa mi odlutaju misli od Kosova polja pa nadalje. Jer znam da ništa pametno neću čuti. E tako će vam biti na Nacionalnoj akademiji. Kažete da je Nacionalna akademija da ima status javno priznatog organizatora aktivnosti neformalnog obrazovanja odraslih. Ako je to neformalno obrazovanje, kako ćete naterati nekoga da pohađa nastavu na toj akademiji? Morate imati neku formu. Mora diploma da se neka tamo stekne. Mora diploma ta da ima neku vrednost u društvu i u državnoj upravi. Sedište će biti u Beogradu, je li tako? E sad, hoćemo li dovlačiti u Beograd iz svih opština u Srbiji opštinske činovnike da idu u školu u Beograd preko vikenda ili kako već, ili im davati plaćeno odsustvo po mesec, dva dana, pa ih ispitati, pa ako su nešto naučili da se vrate, ako nisu ništa naučili, što će se obično desiti, da idu ispočetka. Jedan od naših problema u državnoj upravi je što niko ništa ne čita. Evo ja glavu na panj stavljam da od ministara u vladi Srbije više od polovine ništa ne čita. Osim možda dnevnog reda za sednicu, nekog materijala i tako dalje. Ne čitaju knjige. Ne čitaju ni beletristiku, ni stručnu literaturu. Šta je potrebno našoj upravi? Da državni činovnici počnu da čitaju. Pa da im se umesto Nacionalne akademije formira vredan, dobar, stručni časopis. Pa da se u časopisu objavljuju radovi naših stručnjaka sa direktnim usmerenjima kako raditi s kojim problemom, s kojom pojavom u društvu, a i prevoditi iz strane literature vredne tekstove. I da se tako osposobljavaju ljudi iz javne uprave. A onaj ko ne zna, ko nema mozga, ko je diplomu fakultetsku ili srednje škole dobio preko veze, on se lako prepoznaje. Ako se prepozna i ako mu se više od 10% ukine odluka u upravnom sporu, ako izgubi na sudu, šta onda on više ima da traži u javnoj upravi? Dalje, ako naši kadrovi sa fakulteta i srednjih škola nemaju dovoljno znanja o javnoj upravi, imamo na pravnom fakultetu predmet upravno pravo koji se uči na svim smerovima. Ja sam u načelu protiv smerova, pogotovo na fakultetima društvenih nauka. Jedan smer, opšte obrazovanje. Onda ćemo podeliti taj predmet, kao što je građansko pravo podeljeno na stvarno, odnosno svojinsko i obligaciono i procesno. Možemo upravno pravo podeliti na tri predmeta pa da se intenzivnije i detaljnije izučava. Ima nauka o upravi, koja je, mislim, sada samo opciona grupa, šta li je, na jednom od smerova. Iste nauke o upravi postoji ogromna literatura i na srpskom jeziku. A ko je to čitao? Ko je to čitao? Ko je to od ministara čitao? Ko je od onih koji su postali ministri pre toga znao šta je javna uprava? Da je ministar najviši organ državne uprave. I da mora znati i upravni postupak i upravni spor. Malo koji. I kad mu neko donese nešto na potpis, on potpiše. Kad potpiše, muka velika, bruka, ali baš ga briga. Vidite još, imam li vremena, imam.
Koji bi bili zadaci te Nacionalne akademije? U članu 4 se predviđa da ona obavlja stručne i s njima povezane izvršne i druge poslove državne uprave. Pa to je novi organ državne uprave. Vi na mala vrata uvodite novi organ državne uprave. Taj organ će upravljati. Imaće određene nadležnosti. Pa što onda direktora postavljate na čelo? Stavite ministra. Možda dobra i direkcija da bude organ državne uprave. Vi ste već sami predvideli tamo da ovaj programski savet imenuje sam direktor, a ne neko ko bi kontrolisao direktora preko tog saveta. A ko bi kontrolisao direktora, to bi bilo ovo ministarstvo Ružićevo, je li tako? Je li? Jeste Ružićevo. A da li biste vi bili u stanju da to kontrolišete, to je drugo pitanje. Imate li vi stručne organe sposobne da to kontrolišu? Imate li vi državne činovnike koji bi znali da ovo kontrolišu? Ili bi nam tamo prodavali neke stvari za bubrege i ko se snađe, snađe, ko se ne snađe, ne snađe. Koliko će biti zaposleni u Nacionalnoj akademiji? Počeće od 100, pa 1000, pa 5000, pa 10000, pa 100000. Sve to može. Može ta Nacionalna akademija da zameni celu državnu upravu. I ovako se ne osjeća da imamo sposobnu državnu upravu, nećemo imati ni tada. Državna uprava se sastoji od kadrova, a ne od institucija. Možete imati kakve god želite institucije, kakve god proglasite institucije, ako u njima nemate kadrove, ne vredi. Kadrovi znanje stiču na fakultetu, a vi i dalje primajte sa one koji su završili fakultet sa prosekom 6, a onda ih šaljite na Nacionalnu akademiju. Nek se tamo dodatno usavršavaju. A neka oni sa prosekom 8-9, neka oni čekaju na zavodu za zapošljavanje. Neka bude i dalje zaposlenje u državnoj službi nagrada za uspešne predizborne aktivnosti, kontrolu biračkih mesta, kontrolu ime svoje partije, pa i ime tuđih partija kad se potkupe kontrolori. To je to. Ima zemalja u svetu gde je činovnički aparat toliko ozbiljan da on provodi izbore, a ne treba mu nikakva kontrola i svi veruju da će to pošteno biti obavljeno. Dakle, da tamo nije stranački državni aparat. Da nije činovnički aparat stranački ili prevashodno stranački. Nego da se sastoji od uglednih, časnih ljudi. Takve bi morali sudije da nam budu. A mi ovde izaberemo za sudije ljude sa 6 prosekom, a onda se čudimo što nema nezavisnosti pravosuđa. Pa zato što niko od njih ne zna šta je pravna etika. Naš činovnički aparat ne zna ni šta je pravna, ni šta je činovnička etika. Nije imao ko da ih nauči. Etiku na pravnom fakultetu, mislim, u Srbiji niko nema. Ali imaju neke izmišljene predmete koji se pro forme polažu, izmišljeni su radi već postojećih kadrova, nisu kadrovi prilagođavani nastavnom planu i programu. I u srednjim školama, znate, popravite prvo materijalno stanje profesora, pa zainteresujte najbolje studente kad završe fakultet da budu profesori u srednjim školama, vratite ugled tom zanimanju, pa ćete imati mnogo bolje kadrove. A vi ćete sad ovom akademijom ispravljati ono što ni srednja škola nije dala, što nije dao ni fakultet. Ne možete, vi to nikad ne možete ispraviti. Ovo će biti samo zamajavanje. Vidite šta bi programski savet radio. Predlog opšteg programa obuke i programa obuke rukovodilaca. Utvrđuje metodologiju potreba za stručnim usavršavanjem. Metodologiju potreba on utvrđuje.
A ko će vršiti istraživanje da se pokaže kolike su to potrebe? Jesmo li mi ikada imali model činovničke strukture jedinice lokalne samouprave, koji će zavisiti od broja stanovnika, od veličine teritorije, od stepena ekonomskog razvoja itd. To nikad nismo imali. To se niko ne usuđuje da pokuša da radi, a oni će stvarati metodologiju. Ne može se metodologija iz vakuma stvarati, iz ničega. Metodologija mora da se zasniva na nekim objektivnim činjenicama, na osnovama sistema koji se već poznaje, pa treba istražiti ono što je nepoznato. Treba doći do novih indikatora, pa proverom indikatora do novog znanja, do novih činjenica. Ko će to tamo raditi? Niko. Nema ko to tamo da radi. Sve ministre da postavite tamo u programski savjet nisu u stanju taj posao da obave. Dajte podstaknute naučno-istraživačke projekte na univerzitetu da se taj problem napravi. Ako vi niste u stanju za 5 godina da donesete zakon o platnim razredima, pa što ne angažujete nekoga ko to zna? Nije vam padalo na pamet, ali vi ne znate. A kad se uvedu u platni razredi, pola problema je rešeno. Onda ne može direktor kontrole leta da ima 700.000 platu. A kontrolor leta može i 800.000. Jer nije isto biti kontrolor leta i direktor kontrole letenja. Direktor kontrole letenja kao državni činovnik ne sme imati veću platu od bilo kog ministra. Ali stručnjak ekstra klase, kakav je kontrolor leta, letenja, on može imati prema evropskom proseku. Da ne bi otišao trbuhom za kruhom, da ne bi otišao da radi tamo gde su plate veće. Ako nas sve naopako, tamo spremačica ima veću platu nego ministar. Ili u Narodnoj banci šta se već radi tamo. I šta im sve pada na pamet jer imaju viška novca. A kako oni stiču višak novca? Primarnom emisijom. Daju bankama na kamatu. I iz toga ne samo da zadovoljavaju svoje potrebe i ogromne plate, nego se razmeću. Čak su uveli ginekološke preglede. Još moglo bi svako ministarstvo da uvede ginekološke preglede i da budu redovni. I svako ima jednu ordinaciju u svojoj zgradi. Znate, suočavamo se s tolikim nebulozama, s toliko nerazumnim pojavama, da sebi neprekidno postavljam pitanje koliko to može dugo da traje. A po svemu sudeći, može da traje dok ne dobijemo neku sposobnu vladu Srbije. Jesmo li u stanju da je dobijemo? Zavisi od građana. Ajde da ubedimo građane, nismo do sad uspevali da ih ubedimo. Vidite još jednu stvar. Sljedeći zakon koji se ovde raspravlja je zakon o izmenama i dopunama zakona o državnim službenicima. A taj zakon znači prilagođavanje Zakonu o Nacionalnoj akademiji. Pa se govori o opštem programu obuke rukovodilaca i tako dalje. A rekao vam već, obuke nema bez čitanja knjiga. Stručno usavršavanje i doživotno stručno usavršavanje, ili koji su ono izraz upotrebili neki dan prevodeći, celoživotno prevodeći s engleskog jezika. Vi kad prevodite zakone koji nam diktiraju iz Evropske unije sa engleskog jezika, ne vodite računa o prevodu. Često nemamo ni lektora u vladi. Nisu ga imali ni socijalisti, kamoli dosmanlije, nemate ni vi. Vi mislite svi da znate jezik, ne znate. Ne znate, čak da uđem sad ovde u analizu jezičkih konstrukcija, na šta bi se to ispalo. Nemojte onda to da radite. Povucite lepo ovaj zakon, kažite
da ste prihvatili dobronamernu kritiku. Svaka moja kritika ovde izrečena zaista je dobronamerna. Nisam Hvala. Još... Završite samo rečenicu slobodno. Ajde, dobro.